Nije lako verovati. Logika ima svoje zakone koji se iscrpljuju smrtnošću prirode. Bog se ne može dokazivati. Ne možeš spustiti Boga sa nebesa i reći ljudima, evo vam, ne možeš ni sebi. Nije lako biti ni hrišćanin u onom punom smislu dogmatskog ispovedanja vere. Zato je moguće razumeti one koji jednostavno ne mogu da poveruju u bilo kakav koncept o Bogu. Bog se ne može staviti na isti nivo nauke iz koje bi se empirijski, vizuelno, dodirljivo analiziralo kao naučni akt. Bog nije bezličan objekat na kojem se vrši neka radnja. Rado bi neki vulgarni materijalisti vršili obdukciju Božijeg tela kad bi mogli. Ali Bog, kao i hrišćanima, izmiče jer ima svoju slobodu, svoje ličnosti i zakonomernosti koje nisu od ovoga sveta, jer je on u potpunosti drugačiji od sveta, radikalno drugi. Da bi razumeo Boga, moraš da ostaviš logiku ovog sveta i da žrtvuješ svoja predubeđenja, svoje predrasude. To je skandal za samoljubive racionaliste koji svoj um polažu u zakonomernosti ovoga sveta, premda vrše selekciju i distinkciju od njega svojim parametrima na drugim nivoima postojanja. Žrtvovati svoja predubeđenja je ujedno i najteži zadatak, gotovo i metaforično rečeno ravan samoubistvu. Zato dijaloga između hrišćana i ateista nema, kao što se pokazuje da dijaloga nužno nema ni između istomišljenika oko nekih stvari. Polagati dakle celokupan identitet u Boga koga nikada nisi video i na tom ubeđenju ustrojavati svoja životna shvatanja i odnos prema svetu drugih, zaista je skandal za um koji istinitost drži samo ono što se može videti, opipati, iskusiti. Pa opet, ako se nešto može videti, opipati i iskusiti, ni to ne mora da znači da je istinito. Za hrišćansku perspektivu, akcenat je na smrtnosti prirode, jer kao što bi rekao Sveti Maksim Ispovednik, čim je nešto prolazno, onda više nije istinito. Neko ili nešto je bilo tu, dostupno čulima, a sada ga više nema u sferi čulnosti. Fragmenti tako određuju naše postojanje svakim novim pokretom. Sa druge strane, pitanje je koliko uopšte sami hrišćani razumeju participaciju Carstva Nebeskog kroz pričešće, jer je i ona nelogična, a Duh Sveti se ne može secirati na neke materializme, iako materializam nije u opoziciji sa Duhom Svetim, zato što se sama materija osvećuje. Duh Sveti se, dakle, ne može secirati na materializme i promovisati kao u mesari po niskoj ceni pojmova, baš zato što je Duh Sveti duh ličnost. Logički pristupiti tajni tela i krvi Božijoj u pričešću ravno je mentalnom oboljenju. Verovati u prisustvo vaskrslog u čaši, u putiru, to je još veći skandal i ludilo. Ludilo, ali ludilo logike. Još veća ludost logike je da ispita kako razlaganje i smrad tela dobije alternativu vaskrsenja. Pričamo za grobove. Zato vera ide tamo gde logika ne može. Tako nastaje samotelesno prevazilaženje. Ateistička ili pak religiozna indoktrinacija zaista može osakatiti čoveka. Ali ne nužno, jer uvek su na delu više motiva i faktora koji učestvuju u procesu znanom kao uzrok posledica. Prežive dakle neki potencijali. Ostane nešto od zdrave ikoničnosti koja ničim nije uprljana. Tu je i problem prijemčivosti. Koliko je biće otvoreno za događaj? Događanje drugog. Događanje Boga. Pred tim ispitom hrišćani nisu ni u šta boljoj poziciji od recimo ateista, jer neko može biti, nažalost, ravnodušan pred Bogom čak i usred sabranja, usred crkve i liturgije,
kao što su neki bili imuni i ravnodušni na prisustvo Hrista, kako nas izveštavaju evanđelja, čak i pored njegovih vidljivih znamenja. Bog se, dakle, ne može forsirati, niti ukalupiti, niti ugurati u neku ideju ili modus svog postojanja. Sloboda je neprikosnovena, iako su je u istoriji, koja još traje, najviše, igrom ironije, ponekad žrtvovali, pa čak i crkveni, velikodostojnici. Samo se tako može razumeti ta priča o blagodatnoj bogostavljenosti. Jer Bog, koliko jeste afirmativno prisutan u svetu, toliko isto jeste i tragično odsutan iz sveta. Nauka ima svoj modus, a vera svoj. Ima ukrštanja, ali ima i trenja. Hodanje po vodi dovodi pred rub banalnosti sve nauke sveta, a vaskrsenje i vaznesenje još više, još provokativnije. Moralne varijacije su mnogo složne i na ateističkoj i na religioznoj strani. I bez obzira na motive, to je jedino što im je pored psihologije zajedničko. Od večnosti do konačnosti. Percepcije su totalno suprotne. To pak ne mora nužno da znači da moraju biti i srca. Sedište naše vere je u eshatonu. To je tek nelogična i skandalozna linija samostvarenja. Jer istorija ima svoja ustrojstva sada i ovde, sa konkretnim funkcionalnostima i potrebama. Bez obzira što neki vešto izbegavaju ikoničko proeshatologiziranje, proeshatovezivanje, ostvarivanje sopstva po eshatološkom identitetu, tog sada i ovde u istoriji i kroz liturgiju. Živeti onim što još nije došlo, srazmerno je ludilu vere u onoga koga nisi nikad video. Pa ipak, logika novog eona, ili možda bolje reći nadlogika, metalogika, prkosi logici starog eona i pokazuje da je moguće tako živeti, a da pritom ništa od veroispovesti u nelogično ne oduzme od čoveka. Ni um, ni emocije, ni vrline, ni život. Nada sve, ni bližnjeg. Paradoks. Bez obzira što bi neko nečije kvalitete imenovo refleksijom, fantazmagorične autosugestije, umesto Božje refleksije u čoveku.